zapravo uopće nismo razmišljali o tome hoćemo li kupiti ili ćemo udomiti. U trenutku kad smo postigli konsenzus doma da može, da hoćemo, da je to to, Katarina je već krenula u akciju i ne isti dan, ali sutra je Frida bila kod nas, već je ona našla i... A zapravo da, kako sam tražila na internetu, ima dosta pasa koji su čistokrvni, koji se prodaju za puno novaca i nekako mi je bilo logičnije da će se oni prije udomiti, to jest prodat nego ovi koji su mješanci, koji ljudi imaju razne predrasude prema mješancima i to, pa mi je draže da smo tako... Odmah čim smo je udomili, napravili smo jednu grupu poruka u kojoj smo bili svi petero, pa smo se nekako preko te grupe dopisivali što se tiče nje, kad je ona jela, kad je treba šetat, što treba nabaviti, ali smo nekako sad i preko te grupe i neke naše osnovne stvari počeli stavljati to, tako da nas je malo zbližila. Da. Povezala nas je i tako preko mobitela da se cijelo vrijeme čujemo gdje je ko, kad će doći, gdje je Frida, šta je, je li jela ili nije jela. Ja sam dok je ona bila još mala jako shvatila da je zapravo dosta pametna i dosta brzo je u neke te, ne znam, sjedi, lezi, skoči i to je prihvatila, smiri se. Ali dosta često imamo, kako smo u dvorištu, ona voli trčati po dvorištu i to, pa je ne moramo, ne znam, 4 puta dnevno izvoditi van, ali jako voli ovako doći na među druge pse i socijalizirati se, to je jako zapravo pomaže. Ima tu foru da svaki put kad vidi nekog psa, bio to neki veliki ili mali pas, baci se na leđa, da onako si postavi neće ti ja ništa, da se osigura i onda svi zapravo psi se, koliko sam shvatila, vole družiti s njom. Ona jako voli ljude druge i jako se razveseli kad neko dođe doma ili kad nekog vidi na ulici, pogotovo nekog kog zna. Tako da, ne znam, valjda dobro prihvatili, bila im je slatka i nije nikad ne reži ni na koga. Dobra je. Čuvar kuće nije, svakako, jer kogod dođe, ono mu se razveseli izuzetno. A vidit ćemo ako dođe netko sa lošim namjerom, ali za sada nije, apsolutno pozdravlja sve i to preintenzivno, skače po svim ljudima i prlja i sve ostalo. Vjerujem da je sigurno sretno da je ušla u obitelj, da je među nama koji nas imaju, ima nas puno, koji je svi bezgranično i bezuvjetno volimo, sigurno je ljepše nego negdje gdje bi bila možda jedan višak.